sat, naočare, jedna kompletna porodica četvoročlana, kompletne privatne stvari, Smartbox kutija u proseku može da stane oko 5 telefona, 4 novčanika, slušalice, nakit, sve kompletna zaštita, svako obijanje ili otvaranje nasilno Smartbox kutije je kažnjivo strogo o zakonu. Kazna je predviđena, zove se teška krađa, od 2 do 10 godina zatvora, zato što ima bravicu. I naravno Smartbox kutija je naravno osigurana. Znači svaka krađa, svaka otvaranje nasilno ove kutije je teška krađa. Tako da vaše lične stvari ćete dobiti nazad u slučaju razvaljivanja ove bravice. Nakit. Zatvori bravicu. Zatvaranje satom. I idete na plažu, kupate se. Prilikom kupanja u slučaju obijanja dok ste vi na plaži, znači u slučaju provalnik da šrafcigerom obije bravu, svako otvaranje brave automatski se dobija, upali se na vašem, to jest oblik sata koji ima čip i pali se vibracija. To je Smartbox sat, sigurnosna kutija koja je namenska iz više modela. Sad ću vam predstaviti još funkcije Smartbox kutije.